Kao što znate, dve godine nismo bili u mogućnosti da sajam radimo ovde. Kao što znate, ispoštovali smo tradiciju, radili smo ga ispred Doma kulture, međutim, zaista smatram da je ovaj prostor ono što je potrebno sajmu knjiga i presrećeni smo mi iz Doma kulture što smo ove godine imali priliku da ga organizujemo ovde na ovom mestu. I ove godine, kao i prethodne godine, imamo dosta izdavača, dosta knjiga. Verujem da će svi naši sugrađani naši naći ono što ih interesuje, da će zadovoljni izaći sa sajma, a naravno takođe nam je veliko zadovoljstvo da i izdavači i izlagači budu zadovoljni kako bi mogli da dođu i narednih godina. I ove godine smo pripremili puno interesantnih događaja, imamo večernje književne večeri, imamo ponedeljak i utorak su rezervisani za decu gde će se prvaci, đaci prvaci družiti sa dečijim piscima. Svakog dana ćemo imati izvlačenje nagrada, na kraju salona knjige i grafike izvući ćemo nekih 40-ak dobitnika sa kompletima knjiga koje ćemo podeliti posle sajma. Naravno, poslednjih dana će biti dodela i priznanja, sajamskih priznanja, a takođe biće objavljen izbornik za kratku priču kada će se znati ko su dobitnici za kratku priču i kojih je verovatno 12 do 15 priča ušlo u zbornik za kratku priču. Mogu da kažem da je ove godine bilo zaista veliki broj prijavljenih. Pretpostavljam da će Volen Žulić tačno u broj reći koliko je bilo, ali više stotina priča. Zaista je više nego što je bilo prošle godine, tako da i taj konkurs za kratku priču već je zaista prerasao i naš grad, a mogu da kažem slobodno i našu zemlju. Nadam se da ćete uživati u narednim danima ovde sa nama na sajmu knjige i grafike i verujem da ćemo svi biti zadovoljni. Hvala vam.